hibrid DKC4098 iz FAO grupe 290 preporučuje se u svim uslovima proizvodnje. Ima fleksibilno vreme setve kako u redovnoj, tako i u postranoj setvi uz odliku rane žetve. U slučaju kasne setve stiže na vreme za setvu ozimih strnina. Flex tip klipa. Snažan koronov sistem i stablo, brzo otpuštanje vlage i odličan potencijal za prinos karakteristični su za hibrid DKC4098. Ovaj Field Shield hibrid odlikuje se visokim stepenom prilagodljivosti i tolerancije na uslove okoline, pa tako pruža proizvođačima veću profitabilnost po hektaru. Dobra usklađenost preporučenih gustina setve sa uslovima na vašim njivama značajno utiče na povećanje prinosa i profitabilnost same proizvodnje.